Ma ja sam uvijek u pravu kad pogledaš. Samo nisam u pravu kad... Nekad nisam u pravu kad... Nisam u pravu. A inače sam uvijek u pravu kad nisam u pravu, samo nisam u pravu. Ne treba da ih zonera, to sam razumio, ali nam budu dovoljno. Generalno sam uvijek u pravu, osim kad nisam u pravu. Ja sam u pravu. A ti... Jsi ty u pravu? Já nikdy nejsem u pravu. Ty nikdy jsi u pravu, nejsi u pravu.